Došao s bolovanja, on je bio tamo. I sam meni pošao nešto kiropraktik, kad je on nije rekao kiropraktika, nego seropraktik. Čekaj, on bio u jedinici ili nije? Šta? On je bio 15 dana tamo. Zakreto na vratove i slično, ono, i nakon toga, la pa, šta ćeš ti nama, mislim.